Pozdravljam sve koje gledaju. Pozdrav pčelarkama. Jučer ja taman završio na pčelama, došao u stan, palio ludi televizor, on me uči pameti. Pogledam YouTube. Ajde, YouTube nudi svašta. Otvorim jedan videoklip. Kad ono pljuvanje po meni. Danas je 19.7.2023. godine. Bio sam toliko ljut. To je bilo dobro. Pokušat ću danas biti kulturan, pristojan. Neću nikog vrijeđat. Neću psovat. Prespavao sam noć. Kaže, svaka je zlatna koja ostane iza zubi. Evo, ovo je izosan. Izosan je, neko je pametan to napravio, namijenjen je za ljudsku upotrebu. Idemo sad nešto snimiti. Ovo je moja pumpa za vodu. To mi je jedan prijatelj riješio. Evo ovdje imam tekuću vodu. Ispustit ću malo da mi dođe hladna. Unutra radi hidropak. Nek malo iscuri. Ova čaša ima, nema mjere na njoj, a mislim da ima više od 2 deca. Fino kreće ladna. Pumpa je na 8,5 metara dubine, krasnu hladnu vodu daje. Evo je već je se protegla. Evo, nećemo više to maltretirati. Nemam 3 ruke. Imam sam, evo, čaša je tu. Kako da te uštimo. Fino je se izarosila. Vidi se. Fino, vraćamo to kasnije. Ali da se to vidi. Idemo sad. Op. 1, 2, 1, 2. Mjera kaže, zato treba matematika. Neko je to pametan propisao. Evo ovako. Ops. Kud ćeš dolje? Evo ga. Ako možete vidjeti ovo, znači to je to. To 2 komadića ide u čašu. To ćemo sad, treba malo vremena da se to otopi. Zato ja kažem, danas se to napravi, malo ćemo čašu obrisati, voda je stvarno krasna. Evo je. Još su unutra.
ćemo to probati. Evo ga, prignječio sam ih. Još ima neki zrnaca. Dobro, topilo se. Idemo sad. Vratit ćemo kameru ovamo. Gore. Evo ga, to je to. Dobro. Ovo ćemo spremiti nazad, inače nalazi se u granulama. Evo, to je tu. To ćemo zatvoriti. Ladna, fina. Mislio sam napraviti nešto, ali odustao sam, rekao sam, bit ću fin, pristojan i kulturan. Evo ovako. I da živiš u planini, nekad moraš ići dolje u grad napraviti dokumente. I onda kad siđeš dolje u grad, odeš u kavanu, naručiš si lijepo kavu, a konobar ili Ica, nije bitno, donese ti čašu vode u stol. Tu su vodu natočili iz slavine. Znači, u toj vodi iz slavine popio si ovo. Nije bitno kako se zove, da li u ovoj državi, onoj državi, da li se zove izosan ili bilo šta. Znači, svaka voda koja se nalazi u vodovodima je tretirana s ovim. Ovo je namijenjeno za ljudsku upotrebu. Koristi se i u kuharstvu, i u slastičarstvu, i u restoranima, i kavanama, kafanama, kako god hoćete da svi razumiju. Ovo je sredstvo koje je u ljudskoj upotrebi 24 sata na dan. Ono u pravilnim omjerima, ono nije otrovno. Nije otrovno, ako se znate služiti s tim. Mene da se pita, ja volio otići u planinu i živit gore, samo ne pita me se ništa, ošo bi juče, lažem, ošo bi prekjuče, ali nema ništa od toga, to je nemoguće napraviti. Znači, s ovim se živi. Ja dođem u stan, inače pijem gemište, dođem u stan, popiću vode, otvorim slavinu, natočim, popijem ovo. Niko se od ovoga nije otrovao, a iskreno da kažem, nisu ni pčele. A što se tiče djece, mislim da tu djecu ne treba petljati i ne treba ići u takve stvari, dizat gledanost na konto djece i ostalo.
Dijete kad se odbije od materine sise, to jest prestane sisat, ono mora pit vodu. I sad, gradski, seoski vodovod nije bitno, natočiš mu vode, raščiniš mu sok, natočio si mu ovo. I o čemu mi pričamo? O čemu se tu priča i razgovara? Ako si ne... Rekao sam da će biti pristojan. Ako si neinformiran, odakle ti pravo da pljuješ po nekome i nečemu, nisi to vidio, nisi probao, ne znaš šta je to. Na ovome lijepo postoje upustva. U tim upustvima, ali sve u detalje stoji. Točno se zna koliko ide na kubik vode, koliko se smije staviti, kakvi su uvjeti. Dobro. Ovo sredstvo je jako dobro. Jako dobro. Ima tamo, to je sin već objavio, ima... Ima, javite se, pa to će sin odraditi, kako to on odrađuje, nemam pojma, ja sam rekao da sam ja teletabi, zato pa mi je to sporedna stavka. Ja kad sam ušao u ove stvari, nisam znao da će se ovakve stvari dešavati, no međutim, ja bi neki moto izbacio, pa da se svi pridržavamo toga. Ovaj planet grije jedno sunce. Svaki čovjek ima pravo na zraku svoga sunca. Tu ne treba pljuvat i kritizirat po drugim ljudima. Da li su to pčelari, majstori, ovi, oni, ne treba to raditi. Ako želiš digni gledanost svoga videa, svoga YouTube kanala, pa nemoj pljuvat po drugima. Napravi nešto dobro, nauči se pčelarit, daj ljudima nešto što će ti dignuti gledanost, što ćete gledat, a ne sad sa pljuvanjem ti sebi dižeš gledanost. Pa ne znam kako će sad ovo izgledat kad mnogi ljudi pogledaju ovo. Mislim da to ne treba raditi. Ja mislio sam da se neću nikad dotaknuti ovoga, ali pozdravljam Darka pčelara. Tip je dobar, ma nije dobar, tip je odličan. Odličan. Stvarno je pravi. Pogledao neki dan, isto YouTube izbacio njegov video, ja ga gledam tamo na suncokretu. Ono tepih pčela ispred njega. Mislio mu se javit, ma neću, rekao, neću da se petljam, ispašće svašta od toga. Onako tepih mrtvih pčela, uginulih pčela ispred košnica, to se uzme šaka pčela u ruku i pogleda se. Suncokret je jako težak za pčelu. Na suncokretu jako puno ugiba pčele. Uzmeš šaku pčela u ruku i vidiš, ako pčeli viri rilce van iz glave, iz usta, znači da je to trovanje. A ako je trovanje, bježi odatle. Bježi, nećeš imati ni pčele, niti ičega za iduću godinu. Kod nas se ovdje neke stvari se stabilizirale, mada ima još uvijek padobranaca koji preko granice ispod radara provuku te otrove i to sve. To su neonikotinoidi. Kod nas je to zabranjeno, ali ima toga i kod nas ovdje. I onda ko strada? Stradaju pčelari. Stvari ne stradaju pčelari, stradaju pčele. A nus proizvod toga je da je i pčelar u toj priči izgorio. Zato kažem, ne treba, imaš svoju televiziju, gledaj je, upravljaj sa njom kako ti misliš da treba, ne dira nikog, ne petlja se ni u šta i pozdravljam Darka pčelara, medno mu bilo ove godine, oprosti što sam te dotakao i to je to za sada, budite pozdravljeni do idućeg slušanja i gledanja.